može, šefe. Kako ne može, daj mi tu, daj mi ga. Jel ne može, jel ne može, a ne može? Ne može, što vas plaća, idiota. Komandire, ja i Gaga pronašli smo onaj avion, a tu je neki padobranac. Mi kontrolišemo situaciju. Zajebo. Gde je taj panobranac? Na drvetu. Ovo je bio časna reč. Šimi, majka. Slušajte, vas dvojica. Ako mi u roku 24 sata ne uvatite tog padobranca, ima vas dvojica da me visite ovde. Da li jasno? Razumem. I da ti više nikad je bolo na brzo. Svako za ime beše da ti prvo. Šta je? Prvi ti drugu nogu. Ljudi, ljudi, ljudi. Tu se raspravljate, sumcam, ujebem. Nema nam vreme. Brena! Neću više da ponavljam. Lepa Brena ne sme da stigne u Dubrovnik. Jesi razumeo? Ma nemoj da mi se pravdaš, uopšte me ne zanima. I nemoj više da mi se javljaš, pošalji samo telegram sa jednom jedinom rečju da je gotovo. Ajde, basta. Šta je bilo? Petljaju. Petljaju? Ali ne vredi. Ti kažem, bit će sve u redu. Bit će sve u redu, jeli? Bit će sve u redu. Svaki dan slušam jedno te isto. Dokle? Dosta mi je. Kupiš novine, u njima pišu samo Lepoj Breni. Na radiju slušaš samo Lepoj Breni. Na televiziji se samo njeni spotovi vrte. A da je bar nešto vredi. Ne vredi. Nije ni za moj mali prst. Pa ne. Ako je ona Lepa Brena, ja sam Ružan Brak. Jesi, dobrodošli. Ja sam Stejović, upravnik hotela. Bio sam malo zaprinut, ja sam što nije dogodilo. O, ne, nije ništa. Drago mi je, izvolite da vam pokažem vaše sobe. Imamo bazen, salu za rekreacije, salu. Frizerski salon, bilijar salon. Dobro večer. Dobro večer. Da vas pitam da nije slušao neki telegram dolazio sa mene? Ne, nije, ali ako treba ja ću da ga pošaljem. Aha, hvala. To je Bale, Brenin momak. Što je zgodan. Što je zgodan, ali što kaže? Ma šta kažeš?